Ivane, dobar dan. Dobar dan. Kako si danas? Pa super, malo smo znaš ono ponedjeljak, pa smo malo umorni zbog cijele te energije koja se dešavala sinoć, koja je bila super, onako, šta ti kažem ovdje. Je li imaš ideju za novu autorsku? Imam. Prvi dan će se zvati, to mi je nešto pre neki dan. A malo onako rekao, ne znam, i žirije, znači kao je napišite neku pesmu. Samo malo popravim gubicu, prosti. Bliže tebi malo, to je to. Odlično. Neko je rekao kao i žirije da napravimo neku pesmu, ono, ja mislim da je baby, kao iz kuće nešto u fazonu, kao, znaš, da... I onda mi je to, ono, pao napad, kao prvi dan, svi smo se smijali, drugi dan već smo malo se smorili, treći dan postali smo nervozni, a četvrti svi poludjeli. Tako da, ono, znaš, kao... Tako da ide. Tako da će biti taj neki fazon malo, a ići će, ono, pa, malo, ono, u mom fazonu, funky, znaš, ono. Prvi dan... Svi su bili tamo cretni, drugi dan postali smo nervozni. Kakva je atmosfera u bendu i da li ti se sviđa što imaš bend? Pa kako mi se ne sviđa je. Super, mislim, super. Atmosfera je ono radna, profi i to sve. Oni se jadni ono razvališu pošto moraju da rade, razumiješ i tamo i ovdje. Ne mogu da posvete jednom bendu 100%, ali uz ove uslove fantastično. I ovaj, mnogo nam je lakše što se razumemo i... Jebi ga, znaš, mora da juriš ti tu, da si oko njih, da, znaš, ono, tu smo svi zajedno, da neko ne ispadne iz ritma, bubanj, svi su mnogo bitni, znači, u tom jednom lanac, to je jedan lanac, znači, sad ima ovdje više, nisam, to je pet karika i tako. S kim si najbliži u kući? Pa, najbliži sam tu, ono, Boki, Tanja je tu, znaš, ono, mi smo tu naših godina, sliči godina i imamo te isto neke prijatelje i tako dalje. Poznajemo ovaj grad u dubini duši i tako dalje. I znam mnoge priče iz tih nekih starih vremena. A ova, pa, Boki, ovaj basista mi je ono... Pa vidim, uvijek sjedete zajedno. Pik, on je vanzemaljec neki, mnogo je smašan. Kad ga pogledam, meni sve lepo, ja otpevam, on, jo, buraz, idemo odmah. On mi je ono prvi, on krene, onda zonamo Luku. Luka, aha, dobro, pa. On će to na svoj način, što je trebao super. Petar Mali je isto onako sada, ne znam to, ko da gledaš rođeno dete. A reci mi, šta misliš o međuljudskim odnosima u kući? A dobro, kažem ti, to sve sad, pa evo, pesma sama govori, znaš. Mi malo imamo iskustva tog ovog unutrašnjeg prostora. Ali pjesma je sve obuhvatna. A pesma kao pesma, pa dobro, da. Pa ne bi ja to sad banalizovao, znaš, kao direktno na nekom. A možda viš sad si mi dali ideju, što da ne. Što da ne? Što da ne? Da, da. Energija? Svako ima neki svoj karakter, 1000 milijardi karaktera ovdje ima svojih, nekih svojih. Pa se za... Oni su svi mladi, pa ponese ih to, pa... Je li ima nekog u kući s kime ne možeš da nađeš zajednički jezik? Pa za sad nema, nešto. Pa ne mogu, pa kako pa. Sa svima se slažeš? Jer ja sam stari morski vuk i zato čuvaj me se mala. A mislim, još uvek, otko znam, možda se posviđam u momentu. Pa dobro, to je sad budućnost. Pa to kažem ti, ali... Nemo što se svađaš ti nešto kao se mrziš sad sa nekim, pa kao tuče nekim. Ne dolazi obzir. Ko uđe u ovo, ko malo gleda, a plus, apsolutno, besplatno. Apsolutno, besplatno. Ima puno da nauči. Nema razloga da... Nema, ali stvarno je sad... Da ne postane epidemija. Nije ono kao puštanje poruka, pa to... Ne. Pa idi, ljudi, znači, 300 na sat, ne 200. Hvala ti, Ivane, na ovom divnom razgovoru.